Evo ovako, ovaj video će trajati malo duže, ali sad ću lepo da ti objasnim šta se desilo. Znaš kako, rodim ti se ja tamo 93. I odrastem ovaj u Beogradu. I idem ti u osnovnu školu, u srednju, treniram karate. 13 godina, super, sve bilo ekstra. I onda odjednom imam jednu povredu veliku. I mi je bilo baš mnogo dosadno. I ja nisam znala šta da radim od sebe. Jedan ti je na neku livadu. I tamo puno pčela bilo, znaš. I kad sam otišla, jedna pčela mi sletala ovde, znaš. I kaže meni pčela. Znaš kako, ima jedan bumbar. On može da ti napravi, da ti budu usta, kao da ti nešto pečilo. Znaš. I ja kažem, pa šta će meni to? Ona kaže, pa eto, da ti ne bude više dosadno, pošto ne možeš više da treniraš, a sediš kući ceo dan, da bar možeš da odgovaraš tako na komentare ljudi kad te komentariš uživo preko Instagrama, preko TikToka, ljudi koji te ne poznaju. Da bar imaš neku zanimaciju, znaš. Ja kažem, pa ajde, nek me peči. I on mene pečio. I ja gledam sebe, brate mili. Pa dobro, šta od dana? Ono, puno me je pečio, ali neka me je pečio. Šta ću? I ja sam tako morala se naviknem na taj izgled. Nije mi bilo baš lako, znaš, jer ljudi su tako gledali. I pogotovo ljudi koji tako imaju malo viška vremena isto koji ja. Ovako su upirali prstom u mene i govorili šta te to pečilo, šta te to pečilo. Ja kažem bumbar, ljudi meni ne veruju. Kažu sva si se izoperisala. A ja nisam ništa operisala na faci. Ja kažem ljudi pečio me bumbar, oni meni ne veruju. I tako. Ništa, vratim ti se ja s livade. Prođe 2-3 godine, 4-5. Umeđu vremenu oporavim se ja. I onda ja shvatim, brate mili, što ja dopustih onom bumbaru da me peči iz čiste dosade, pa mogla sam i bez toga, znaš. A neki ljudi kažu majmunovo dupe. Kaže, nije majmun čovječe, nego bumbar. Bumbar me pečio. Nije majmun. Majmunu bi trebalo da otkinem dupe, pa da stanem tu da ga zašijem, znaš ti koji je to proces. Tako da, eto, sve sam ti objasnila šta se desilo i zbog čega je to tako, ali eto, šta da ti kažem, muke. Okay.